kapiten, čestitamo. Ovi Leskovčani su večeras mogli katastrofu pravo da pretrpe, ali dobro, bilo je korektno i Tašanović kaže da se bolji tim, trener kaže da smo bolji tim i eto, oni su nam čak i rešili problem sa vladavši naše rivale. Pa jesu sigurno, radi su jednu veoma dobru ekipu, veoma dobru ekipu. Oni imaju problema sa novcem, moram to da kažem, da pohvalim te mlade igrače koji ja mislim 3 ili 4 meseca nisu primili platu. Znači stvarno za sport je ovaj katastrofa, pogotovo za grad Leskovac. Ja silom prilika ne igram u svom gradu, ali u kontaktu sam sa njima i sigurno da im je mnogo teško. Oni su kod kuće savladali i Zemun, savladali su i Beovuk. Mi smo uspeli da odnesemo dva boda iz Leskovca, koje retko koga radio, samo mi iz Zrenjanin. I verujem da će to možda i odlučiti u borbi za ulazak u viši rang. Ruku na srce, plašili smo ih se. Jesmo, kako ne, kažem još jedanput, ponavljam, oni su savladali prvog i drugog na tabeli, Zemuna i Beovuka dolaze posle pobede nad Beovukom i sigurno su bili silno motivisani, ali opet kažem, možda je ta neka motivacija nestala u nedostatku para koji igrači jednostavno, malo pre sam rekao, 3 mjeseca nisu primili platu. Ja se nadam da će u budućnosti biti bolje, Leskovac je potreban sigurno Srbiji i košarci u Srbiji. Kao i što je i Pirot potreban. Naravno, Pirot, ja neću više, mislim, stvarno zahvalio mi se publici, oni su to prepoznali, dolaze u sve veće. Predivna atmosfera. Naravno. Zaslužili ste to? Jes, stvarno radimo dobro od 5. avgusta, od avgusta mjeseca sa trenerom Mihajlom. Imamo dobru atmosferu u ekipi, idemo sad u Vladičin Han, nadam se po 2 boda i onda nas očekuje. Čekate slačionice. Hvala ti.